Regionalna razvojna agencija Jug će sutra, 4. marta, održati online promociju javnih poziva za programe finansijske podrške preduzetnicima i sektoru mikro, malih i srednjih preduzeća koje su raspisali Ministarstvo privrede i Fond za razvoj. Ovi programi su raspisani u februaru mesecu, reč je o tri programa. Jedan je namenjen početnicima u poslovanju, imamo program za razvojne projekte koji je namenjen privrednicima koji posluju duže od 2 godine i od ove godine imamo jedan nov program koji se odnosi na žene preduzetnice i mlade preduzetnike do 30 godina. Kako mogu da se prijave za učešće? Danas objavljujemo taj poziv, ali šta je sve potrebno, ne bi li mogli da prisustvuju tome? Zbog aktualne situacije, promocija će se održati online putem Zoom platforme. Svi koji su zainteresovani mogu da dođu ovde u kancelariju RRA Jug koja se nalazi na Omladinskom stadionu u Pirotu kako bi dobili uputstva. Mi smo poziv poslali i privrednicima putem e-maila, tako da su im dostavili uputstvo za pristupanje putem linka. To je veoma jednostavno. Eto, danas, zapravo poslednje godinu dana, se funkcioniše online.